predate jedan vrlo odgovoran i ozbiljan posao i morate da imate ljude koji će obezbediti da se... Gde nakon raskida kapital... Pa naravno da je u prethodnom periodu... Sada praktično radimo u agenciji za... na početku, kada je donošen... Moj kolega Milan Ćulebrk, novinar, ekonomist, koja Mića nama postavi... Ovo je vredno, idemo dalje... nekad više, nekad manje, nekad se predizbore u...